Pa, važno je da nije promenjeno ovo u ovom članu. Znači, i dalje ostala obaveza da 15. jul Vlada dostavi Narodnoj skupštini predlog zakona o završnom računu budžeta. Samo da konstatujem, 15. jula nije dostavljen završni račun, predlog zakona o završnom računu budžeta za 2015. godinu. Očekujemo da će 15. jula 2017. da bude dostavljen za 2016. I da vas pohvalim, niste promenili odredbu da 1. novembar Vlada dostavlja Narodnoj skupštini ono što treba da dostavi, a i ove godine niste dostavili. Eto. A što se tiče onih proaktivnih ishodnosti, ja znam da to traže ovi iz Brisela, ovi što daju pare, što preko budžeta to treba da ide, pa da se nešto prati, pa da se prave papiri kako su svi nešto radili. To ja vrlo dobro znam. Ja njih znam od 2004. godine, znate. Ali nemojte to džabe da ubacujete u ovaj zakon. Kada ovako nešto ubacite, odmah se pojačaju apetiti u lokalu. Odmah oni kažu, aha, evo ga još jedan ventil. E, ovde ćemo da se ugradimo. Delujete podsticajno za njih. Jer ovo te tretiraju kao normativni okvir za politički uticaj i kamgi pare. Eto, sve to trojstvo. Izbegnite to, a sve to dolazi posle na naplatu građanima Republike Srbije. E, zato smo mi podneli ovaj amandman.